hoću da kažem da grad Užice i ostižemo broj poslednjih godina da oko 150 lokalnih samouprava svake godine iz upravo, mi imamo već obuhvat lica u svakom lokalnom samoupravu. One lokalne samouprave koje iz svog budžeta izdvoje za stručnu praksu za bilo šta što je u tom trenutku aktualno. Ako već 2018. Mi smo do sada potpisali 100 sporazume. Čestitam Milane, za sreću da radite. Sto pravi zvanično, da ne idu sam ovo. Kad se rano pare. Hvala. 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 Srećno, dugo večer. Hvala. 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 Dejan Trebinje.